Ćao drugari! Znam koliko volite videe kada komentarišem hranu za mačke i ja ću vam ovog puta opet ispunjavati želje. Bila sam u pet centru da bi kupila hranu koju ste vi tražili od mene i evo mislim da je treći ili četvrti put kako mi nisu dozvolili da snimam tamo, no više nije ni važno. Iskreno, možda sam malo i digla ruke od svega toga. Ono što je važno jeste da sam izabrala da to bude Brit ovoga puta, Karnilov i Oezi hrana. Međutim, ove dve formule su, ajde da kažem, slične, a opet nisu slične. Brit Care hrana je viša klasa ovog brenda i namenjena je za mace koji imaju alergijske reakcije. Karnilov sam odabrala koji je za osetljiv stomak i za dugodlake mace i Oezi kao standardna hrana, regularna hrana za odrasle mačke. Pre nego što krenemo, želim da vam kažem neke važne stvari. A to je da nije isto kada je mačka alergična na neku namirnicu i kada je intolerantna na neku namirnicu. Osnovna razlika jeste što se alergijske reakcije manifestuju u vidu problema sa digestivnim traktom i probleme sa kožom. To je ono crvenilo, svra prisutan, suva koža itd. Međutim, kada su mace intolerantne na neku namirnicu, to se odražava samo na digestivni trakt. Zapamtite ovo. Još jedna stvar koju mislim da treba da zapamtite, a to je da teoretski hrana koja je namenjena za mace koje su sklone alergijama, ta hrana treba da radi tako da ne izaziva alergijske reakcije kod mačaka. Brendovi najčešće pribegavaju takvim formulama gde izbacuju namirnice za koje smatraju da su najčešći okidači alergijskih reakcija, odnosno izazivači alergijskih reakcija, a to su soja, gluten, mleko i jaja. Ja bih se sa njima složila samo kad su u pitanju mleko i jaja, kod soje i glutena se ne bih složila, zato što u praksi je situacija drugačija. U praksi mačka će pre da bude alergična na govedinu, piletinu, ribu, zato što su to namirnice koje se najčešće nalaze u hranama za mačke. Takođe, ono što je još jako važno, da bilo koji brend koji napravi formulu za mace koje su sklone alergijskim reakcijama, niko vam ne može garantovati da vaša mačka neće imati alergijske reakcije na tu hranu. Razmislite dobro o ovome što sam vam rekla i zanima me vaše mišljenje, tako da mi obavezno pišete u komentaru šta vi mislite o svemu ovome. Brit Care hrana, ova je hrana koja ima formulu, hipoalergensku formulu, i ono što ću naravno prvo da komentarišem jeste samo pakovanje. Dosta dobro, moram da pohvalim, 400 grama ima pakovanje, ima zip, prednja strana, vidimo jedan lep tanjir sa zdravim namirnicama, primamljivo za nas, piše da je grain free, znači bez žitarica, nema soje, da je zaštita, odnosno podrška za dlaku i kožu, sve ću to da gledam dole, omega 3 je takođe naznačeno i to ću gledati. I piše hipoalergenik formula za odrasle mačke sa dugom dlakom i problemima sa varenjem. Kaže da štiti kožu i dlaku za izbacivanje dlaka i za jak imunitet, sve ću to gledati. Sa druge strane imamo nehumana slova. Ovo čitanje, mislim, stvarno više neće trebati na kraju mikroskop. Tako da ću odmah preći na tablet i da čitamo sastav. Sastav ove hrane kaže ovako: sveže meso lososa 26%. Već znate, kad imamo nešto sveže, to je sa vodom, prilikom termičke obrade izgubit ćemo vodu. Dehidrana piletina 26%. Ovo su standardni procenti koje ja čitam u super premium hranama. S druge strane vidim da se proizvođač koristio namirnicama koje se najčešće nalaze u hranama za mačke. Zatim žuti grašak, to je mahunarka koja predstavlja ovdje izvor vlakana, takođe povećava procente proteina, da znate. Evo i leblebija 8%, isto važi, to je mahunarka, ona takođe povećava ukupnu svarljivu vrednost. Ovdje će kod mahunarki biti najviši izazov da će mačka to dobro da vari, tako da nisam oduševljena što su baš stavljali leblebiju, ja bi se ipak odlučila za neku drugu namirnicu, recimo krompir, jer ova formula treba upravo da omogući mačkama da lako vari proteine, ugljene hidrate itd. jer već imaju narušen digestivni sistem. Tako da bi ja tu baš malo ovako razmislila. Zatim, živinska mast, ne znamo koja je u pitanju živina, 6%. Sušena jabuka, ulje lososa 3% kao izvor omega 3, semenki kore psilije 2%, semenke lana, ok, 2%, hidrolizovana pileća džigerica, ovde je džigerica uvećena kao dodatak vitaminima i mineralima koja džigerica sadrži, a nemamo ga u mesu. Pivski kvas, sviđen što standardno što ima u hranama za mačke, sušene alge, brusnica 0,2, fruktooligosahari, probiotici, manoloksaridi, to su prebiotici, važni su za digestivni trakt, i juka, znamo sad šta je juka, tako da, eto, što se tiče
samog sastava, apsolutno ono što piše na prednjoj strani i što ste mogli odmah da zaključite jeste da je ova hrana namijenjena onim macama koji imaju problema sa varenjem glutena i žitarica. Ali kažem još jednom, u praksi je drugačija situacija. Tako da, analitika. Proteina 31%. Okej su procenti. Ja se kažem, kao što sam malo pre rekla, više plašim tih mahunarki, iskreno. Koliko će to biti lako svarljivo za macu koja već ima problem. Sadržaj masti 16%. I to mi je u redu. Vlakana 4%. Očekivala sam ovdje više vlakana jer je ova hrana i za dugodlake mačke. Tako da sa vlaknima ne treba ni preterivati. To je ovako vrlo opasan teren isto, zato što ako preteramo sa vlaknima možemo da izazovemo kontraefekat i da dobijemo onu dijareju koju želimo da izbjegnemo. Tako da ok mi za 4% iskreno. Sirovi pepe 8,5%. Ja mislim da sam i bokovih naroda dosadila više i da svi znaju da Ana voli taj pepe oko sedmice. Iskreno, meni je ovo previše 8,5. Vlaga 10%. Podržavam, super. Uglavnom u suvim hranama za mačke vlaga se nalazi, znati sami, od 7 do 9%. Ovo je 10. Međutim, jako važna napomena, to je da mace koje pogotovo imaju ovakvih zdravstvenih problema, znači koje sklone alergijskim reakcijama i problemima sa digestivnim traktom, voda je jako važna, još važnija. Tako da moj topli savjet jeste da takve mace, osim što se hrane suvom hranom, treba da im ubacite i vlažnu hranu i dosta tečnosti da piju. Mačku ćete da stimulišete da pije više tečnosti tako što ćete joj ponuditi vodu iz fontane ili na više mjesta da stavljate vodu u stanu kako biste posticali da što više pije vodu. Zapamtite, ovo je jako važno. Omega 3 1,2, omega 6 2%. Imao sam skoro priliku da razgovaram sa veterinarskim nutricionistom, našim, i baš sam ga pitala za omega 3 i 6 šta on misli i rekao mi je da čak i odnos 1:4 je sasvim zadovoljavajući. Ovo nije 1:4, da se razumemo, ali mogu da pohvalim omega 3 koji je 1,2, uglavnom u normalnim regularnim hranama za mačke, on je oko 0,5, možda čak i nešto manje. Tako da ovdje omega 3 ima zadatak upravo da ublaži te neke upalne procese na koži i mnoge druge funkcije u organizmu ima. Kalcijum 1,1%, fosfor 0,9, okej, dobro je. Natrium 0,9%. Ja natrium više volim kad mi daju u miligramima po kilogramu, ali ova vrijednost mi je ok. Također magneziju 0,1%, ovo su neke gornje granice. Ono što je problem i ono što ja, nažalost, teško čitam na našim deklaracijama, to je što nisu navedene maksimalne i minimalne vrijednosti. Da imamo i te parametre, onda će nam biti mnogo lakše da imamo neku sliku o hrani. Ovako samo neki utisak možemo da stvorimo. Ja se nadam da je ovaj magneziju maksimalna vrijednost. Također, nadam se da kalcijum i fosfor, ovo nije minimalna vrijednost, ali sve u svemu, s obzirom da nemam te parametre, analitika je u redu, manje više je u redu. Nutritivni dodaci kaže, ovdje ću samo brzo da prođem da vidim taurin, koji me zanima, to je 2500 mg u redu, ima dosta vitamina B1, podržavam B1, B2, B6, B12, biotin, folna kiselina, sve je to super. Tako da, znate da ja volim da vidim vitamin B u hrani i ne plašim ga se zato što se on rastvara u vodi. Natrium selenit. Jednom sam ga pomenula, čini mi se kad sam komentarisala mnoge hranu. Natrium selenit je neorgansko jedinjenje. Selen kao selen ima svoje funkcije u organizmu za rad enzima, za rad žitne žlezde, za masti itd. Međutim, i dalje su oprečna mišljenja u svetu da li treba onda se nađe u hrani za mačke. Zvanično je natrium selenit kao neorganske jedinjenje odobreno. Međutim, i baš sam i na tu temu pričala sa veterinarskim nutricionistom, i on mi je rekao da ove vrednosti nisu zabrinjavajuće za mačku, iako je selen otrovan u većim količinama za mačku, ali bi ja volila da vidim neke druge izvore selena, neki organski izvor selena. Ono što znam jeste da u hranama za pse je dozvoljen taj organski izvor selena, kod mačaka još uvijek nije, rade se studije, evo čekam da završe to, baš me zanima jer selen, kažem, za mene i dalje problematičan i gledat ću ga uvijek u hrani. Eto, opšti utisak. Znate šta? Na momente mi hrana zablista, a na momente se razočaram. Nekim namirnicama se razočaram, kažem, ja bi potpuno drugačije birala namirnice, pogotovo za mace koje su sklone alergijskim reakcijama. Pre bih gledala namirnice koje nisu tako česte u mačijoj hrani, recimo neka divljač, zečetina, čuretina, pačetina ili tako te slične namirnice. Druga stvar, možda bi se više skoncentrisala na hidrolizovane proteine, jer nije isto kada piše hidrolizovani protein, kada piše dehidrirani protein. Hidrolizovani protein je protein koji je tako obrađen da ne izaziva alergijske reakcije, tako da bi se i tu skoncentrisala. I možda na još jednu stvar, a to je da izvor proteina bude od jedne namirnice. Imamo onda manju verovatnoću da će mačka biti baš alergična na tu namirnicu, nego na više namirnice životinjskog porekla koje predstavljaju glavni izvor
proteina. Mahunarke također, ne verujem da bi mačka lakše varila leblebi od krompira, jer krompir isto ima funkciju, ulogu, ima i minerale, isto ima vlakana, isto doprinosi ugljenim hidratima. Ugljeni hidrati su važni, da znate. One ne spadaju u esencijalne materije, međutim, ugljeni hidrati služe da predstavljaju lak izvor energiji i za lakšu svarljivost hrani. Tako da, eto, to je to. Ono što je najvažnije u stvari jeste da vi otkrijete na što vam je mačka alergična, na koju namirnicu. Vi to kada otkrijete zajedno sa vašim veterinarom, vi možete da uzmete i regularnu hranu samo da te namirnice nema ni u tragovima. I vi ste gotovo rešili problem. Prelazim na Karnilov. Ova hrana je namenjena za osetljiv stomak i za dugodlake mačke. Takođe više klasa ovog brenda. Pakovanje samo po sebi je u redu. Malo mi se više sviđa Brit Care, iskreno. Zadnja strana takođe ima sitna slova, nehumana slova. Naravno, čitat ću sve sa tableta. I napred, losos je ovde naznačen. Izgleda onako divlja mačka, sve to lepo, šareno, ali ću sve obratiti dole pažnju da vidimo da li odgovara ovome što su napisali. U samom naslovu kaže meso divljeg porekla s šumskim voćem, povrćem, biljem, vežitarica, bez krompira i evo već odmah vidim da je slična formula da si ovaj proizvođač drža upravo onih namirnica za koje smatra da su najodgovorniji za probleme sa varenjem. I da vidimo što kaže sastav lososovo brašno 30%. Ovde je dobar izbor proteina, nemojte da zaboravite, tu ima dosta i fosfora i magnezijuma, tako da ćemo sve gledati. Žuti grašak, evo 17%. I ovde je bilo žutog graška, isto. Isto, znači kao mahunarka. Otkošćeni losos, meso haringe, vidim da ovde riba preovladava, pileća mast, pileća džigerica, to je 3%, lososovo ulje 3%, izvor omega 3, nemam ništa protiv, skrob tapioke, jabuka, šargarepa, laneno seme, on je isto izvor omega 3, leblebija, evo i ovde leblebija, ali ovde je 1%, ovde je bilo 8%, vidite koja je to razlika. Ali manje više koristili su gotovo iste namirnice, hidrolizovani oklop iračića, ekstrakt hrskavice, pivski kvasac. Mislim da sam najmanje možda govorila o pivskom kvasu, on je ovde dobar izvor proteina, zatim vitamina B, aminokiselina. Aminokiseline su jako važne za organizam, jer one zapravo postiču dobar rad mišića, kostiju, krvi, kože, noktiju, organa i tako dalje. Koren cikorije, ekstrakt juke, ekstrakt algi, psilium, on je ovde kao izvor vlakana za trenu floru, majčina dušica, pa onda idemo ruzmarin, origano, evo je brusnica, borovnica i malina sa procentima 0,0008. Ja mislim da vi sve znate šta ću reći o ovome, a ja uvijek kad pročitam ovakve stvari, ja kažem, bože, zamišljam mačku kako jede bobice, kako jede malinu, bukvalno zamišljam. Nema prevelike razlike, s tim što mislim da iz ovog sastava možda bi ova bila veća svarljiva za samu mačku, a ono što mi se ne dopada, to što su gurali ribu. Okej, tačno je, riba je lako svarljiva za macu, ali riba može da bude zaista okidač za ovakve probleme. I ovde su se držali da izbjegnu soju i da izbjegnu gluten. Analitika proteina 36%. Ok, masti 17%. Ni tu nemam zamjerku, s obzirom da ova hrana je još jedna namenjena za odrasle mačke. Sirovi pepe 8,8%. Znate moje mišljenje, ja se dalje držim toga i možda ću da promenim mišljenje ako mi neki nutricionista da dovoljan razlog da promenim. Za sada stvarno ga volim videti oko sedmice. Sirova vlakna 2%. Ovo su procenti koje najčešće vidimo u regularnim hranama za mačke. Kažem, ne trebamo ni preterati sa tim vlaknima. Ovo nije preterano, daleko od toga. Ali ako se radi o dugodlakim macama koje, prvo, imaju dužu dlaku. Drugo, ako žive u kući, takve mace se više doteruju i više će tlak ubaciti u svoj organizam i onda im trebamo dodatno pomoći. Tako da možda bi ja ovde malo više vlakana. Vlaga 10%, nemam ništa protiv, nemojte da zaboravite onu dodatnu vodu, vlažna hrana, voda, fontanice, pa čak i dobra kvalitetna posatica koja ima procenat vlažnosti nekih 70% može da vam pomogne. Kalcijum 1,3, fosfor 1, u redu, zadovoljna sam. Natrium 0,6, magnezijum 0,08, ovo mi se više sviđa i ovi procenti, recimo, nego u Britu. Tako da mi ova hrana na momente zablista, a na momente mi ne zablista. Kad je u pitanju ovi dodaci, samo ću brzo da prođem taurin 2400 mg u redu. Vidim da nema mnogo vitamina B. Ovde je naznačen samo biotin, vitamin C u redu, vitamin E, to mi je sve u redu. Jako važna stvar da znate, kada imamo ovakve mace s ovakvim problemima, njima je automatski narušen imunni sistem. I potrebno je da boostujemo taj imunni sistem, odnosno da ga jačamo kako bi mačiji organizam bio otporniji. Selen ovde 0,23 mg, odnosno mislim da je ovo, nisu ovo miligrami, ali nema veze. U svakom slučaju, eto, znate moje i dalje mišljenje o samom selenu. Tu su negde.
ne znam koju bi dala prednost, iskreno. Po kvalitetu i ova mi zablista i ova, a onda nešto mi se ne dopadne, tako da nisam baš nešto wow, oduševljena, pala s nogu, ali definitivno može pomoći nekim macama. Kao što sam rekla, ključ je da otkrijete koje namirnice prave problem. Kad to otkrijete, postaje sve lako. Treća hrana je Oezi. Možda ste me najviše pitali za nju. Ovo je regularna hrana za mačke i namjerno sam se odlučila za ovakvu formulu, prosto da vidimo razliku između ovih specijalnih formula i ove standardne formule. Pakovanje, moram da pohvalim, najviše mi se dopad u odnosu na ova dva brenda. Ima zip, podrška, ovo duši ima 300 grama, ovo ima po 400 grama. Prednja strana, lepo, dete, maca, mislim privlačno za samog kupca. Kaže da ima više od 70% namirnica životinskog porekla. Također da je jagnjetina u pitanju i dole kaže za podršku digestivnog trakta, za vitalnost i podrška srcu, sve ću to da gledam. Sa druge strane, opet moram da pohvalim. Deklaracija je odlična, vide se slova ljudi, tako da ću ovo ipak raditi, čitat ću sa deklaracije ove podatke. Pa kaže, potpuna hrana za odrasle mačke, sveže jagnjeće meso 40%, u redu. Dehidrirana jagnjetina, i to je u redu, 30%. Pirinač, kukuruz, grašak, nemamo procente, nažalost, ali ovo je izvor ugljenih hidrata, da znate. Dehidrirana piletina, isto nemamo procente, hidrolizovani proteini jagnjeće jetre. Evo, ovdje imamo termine, dehidriran, hidrolizovan. Objasnila sam, znači to nije isto. Pileća mast, repine, rezanci, riblje ulje, nažalost, ne znamo koje je riblje ulje u pitanju, jer nisu sva riblja ulja ista. Kvasac, inulin, mananoligosaharidi, ovo je malo te ne isto što i čitamo sada i na drugim u drugim hranama, natrijum hlorid, ekstrat citrusa i ekstrat juke. Analiza, analitika, sirovi proteini 32%, ovdje je bilo čini mi se 31, ovdje 36, ako dobro pamtim, u redu mi je, za odraslu macu. Sirova ulja i masti 16%, kao ovdje. Omega, ne, nećemo to, nego sirovi pepeo 7,7. Znači, vidimo, možemo to malo da spustimo, tako da mi se ovdje više sviđa pepeo. Sirova vlakna 1,9%, to su standardne procenti kad su u pitanju vlaka za regularnu hranu za mačke. Kalcijum 1,5, fosfor 1%. I na tu temu sam pričala sa nutricionistom i on mi je rekao da ovaj procenat čak i dobar. Znači da mogu da tolerišem taj procenat, ali ja bih opet rekao da je to individualno mačke do mačke. U svakom slučaju, ajde reći ok zbog veterinara, međutim ja to moram još više studijski da prostudiram. Vlaga 9%, odlično. Uglavnom čitam sedmicu, zadovoljna sam devetkom. Omega 6 2,2, omega 3 0,3%. Kad ih uporedim, odnos je dobar. Jer ovo je 1:6 bih rekla. Međutim, ova hrana nije za podršku dlaku i krznu, što uopšte nisu ni naznačili da se razumemo, tako da, eto, opet će zavisi od mačke do mačke, da znate. Nutritivni dodaci, brzo ću samo proći. Ima vitamina E, vitamin C ne vidim, kalijum u redu, tražim vitamin B, recimo biotin, ništa, selen 0,1, taurin 750 mg. Pa bilo i u hranama koje su niže klase, mnogo više taurina. Ja se taurina ne bojim, znate da je on jako važan za macu, ne samo za srce, nego on ima mnogo funkcija u organizmu. I evo, i ona mi na momente zablista i onda, zašto? Zašto neke namirnice i neki procenti? Iskreno, da moje mačke jedu Oezi hranu, iz ovoga što sam pročitala, ja bi definitivno njima davala suplemente za kožu i dlaku i davala bi im taurin. Definitivno. Opet, moje mace imaju takvu potrebu za hranom da je bogata nekim elementima da im štiti kožu i dlaku i dodatnu podršku. Nije isto kad imate dugodlaku macu koja ima trosojno krzno, koja je jake konstitucije, građe, sve to treba održati kako treba. Nije isto kad imate macu od 4-5 kg koja je kratkodlaka, koja prosto ne traži sve te stvari koje traži možda dugodlaka moja maca, a opet je aktivna, tako da njoj bi možda ova hrana i odgovarala. Kažem vam, sve je individualno. Važno je da znate, da gledate vašu mačku, da gledate njene potrebe, njene osobine. I ja sam mnogo sreća kad vi meni pošaljete hranu i kad kaže daj nam tvoje mišljenje vezano za analitiku. Ja ću vam dati mišljenje. Ali ne znači da će ta hrana, bez obzira na moje mišljenje, odgovarati ili neće odgovarati vašoj mački. Uvijek zaboravite da mi napišete ono nešto o vašoj mački. Neku osobinu. Onda će mi to napišete, ja ću imati mnogo onda bolju sliku da li je hrana za vašu mačku ili nije. Sve u svemu. Kad pogledam, ja mislim da je ovo 460 dinara, ovo je, radim na pamet sada, 400 grama, 679 dinara i ovo je 650 dinara. Ovo mi dođe najskuplje. Kome bi dala prednost? Ne znam. Iskreno, tu su negde. Nijanse. Možda
za malo Karnelov, za malo, zato što mislim da bi imala bolju svarljivu vrednost u odnosu recimo na Brit, a što ti čuješ je to nešto standardno što vi čitamo kod super premium hrana. Stigo nam je gost na snimanju, pa pogledajte ovo malo savršenstvo. Jesi savršen? Jesi. Pa ka, molim, a si to rekao čao njima? Jesi. Joj, srce moje, pa vidite slatkoću malo. Morala sam da vam malo pokažem, čisto da vidite kako izgleda mače od manje mezdana ima. Lepota, hoćemo li zajedno da odjavimo video, a? I da vam kažemo da klikne na onaj subscribe. Može? Znam da sam i Bogu narodu dosadna, ali znam da ćete kliknuti onaj subscribe i da ćete lajkovati video. I ja očekujem vaše komentare da vidim šta vi mislite o ovim hranama i onome na početku što sam rekla. Je tako, bebo, možemo kažemo mau? Možemo. Ćao, ljudi! Molim, evo idemo kod mame.